Prva rubrika je 5 puta 3 kviza. 5 sekundi morate mi dati 3 odgovora. Darko. A nemoj mene odmah prvo. Moram. Pa dobro, koji hoćeš po redu da budeš? Ajde. Ajde, može, slovo. E, ovako, čekaj samo da nađem. Evo ga sad. Za 5 sekundi, stop poče. Darko, lako je. 3 jela koja ti najviše nedostaju od operacije. 3 jela, ima ih dosta više. Daj mi 3 omilje. McDonald's, pljeskavica, čirino drvce i pizza kod bucka. Koja je iskreno? Goveđa. A čirino drvce? Reklama free. Nije, pa ne veze, može bez tatna pizza. Onda nije... A, to je pizza nek? Da, bucko. A, čirino drvce? A, to ti je u dolini gladi gore, na kraju sa desne strane. Aha. Načo pljeskavice, verujem. Verujem ti, Darko Makije. Tebi realno verujem. Ti kad kažeš, brate, verujem. Okej. Okay. Tara. Tri najveće svjetske muzičke zvezde, po tvojom mišljenju, su? Kao najpoznatiji ili kao ko se meni najviše sviđa? Tebi. Travis Scott i Don Toliver. Okej, okay, hvala. Nenade. Tri najbolje igrača s kojima si igrao? Mihajlo Pjanović, Nemanja Vidić. Ne sad. I Dario Srna. A, dobro, zanimljivo. Zašto baš oni? Dobro, zato što stvarno sjajni igrači, Pjanović, najbolji špic u istoriji Crvene zvezde, Nemanja Vidić, moj kum, najbolji centralni igrač na svetu i Dario Srna, najbolji igrač Šaktiru, možda u svih vremena. Opa, dobro. Katarina. Da. Tri izgovora da nemaš seks. Ne postoji ni jedan. Bravo. A ja, ovo je pravi ovdje, nema ono, boli me glava. Ne, ništa. Kako si me navukao na tanak led? Pa ne, ovo je jedan boljih odgovora. Voli žena po to. Katarina, sve pohvale, ovo je blago tvome, dečku. Idemo dalje. Kimi. Ajde. Pucaj. Tri naša najgora youtubera. Najgora? Ova. Naš koja drama će da nastane. Dobro, ništa, neću to. Čekaj, to imam post drugo pitanje. Tri stvari koje radiš kad se zaljubiš. Ljubim, volim i... Jede. Meni je zvučalo drugačije što to. Malo. Zašto uvek? Ljubim, volim i jedem. Ne, isto je, to imam ja iz obala pesma. Ona je žela. Isto, por, jedemo. Babi, Milo, to je se i snila. Šta si rekao, zvuni treći? Ljubim, volim, jedem. Ljubim, volim, jedem. Dobro, čekaj, Darko. Tebe sam pitao, koga nisam pitao? Mene nisam. Luna, da, izvini. Dobro, izvini. Tri omiljene pesme Funky G-a. Njen grad, Samo u snu i Kafana Bakan. Znači, niko nije stao u 5 sekundi, majke me. Svi ste malo omašili, probili ste ovaj termin, ali nema veze.